ideja se zove Hraniteljka i mi smo se fokusirali na to da učenicima naše škole priuštimo zdravu i jeftinu hranu. Razmišljali smo da prostor koji je trenutno nije u upotrebi, da je određena jedna prostorija, da nju pretvorimo u stvari u tu pekaru ili to mesto gde možemo u stvari da pravimo tu hranu. I takođe smo mislili da se fokusiramo da budemo što više ekološki, u smislu koristili bismo papirne kese i uvek bi ostatke hrane bismo pravili u kompost i uvek bismo imali pri ruci neke kante za reciklažu. Na ovoj radionici sam naučila sve što znam i veoma sam dosta naučila i sad sam veoma zainteresovana i nastavit ću da razmišljam na tu temu i da širim svoje znanje. Dosta mi odgovara zato što lakše je kada imamo neke vršnjake s kojim možemo da se ovako se povezujemo. I onda kada su ovako neke teme, baš nalazimo se u istoj situaciji, onda je veoma lakše da se dogovorimo, da prenesemo ideje. Naš projekat je ideja o razmeni znanja u školi, odnosno cirkulisanja znanja. Mislim da ima dosta ljudi u školi koji su zainteresovani za ili određene oblasti dizajna i umetnosti koje nemaju prostor, nemaju priliku da saznaju više o tome ili da podele svoje saznanje o nekim temama. Poenta našeg rada jeste i da se ljudi u školi priključe u tu ideju cirkularne ekonomije, jer ona bi služila i za dalje neke projekte. Mislim da dosta ljudi nije svesno ove teme, nije im približna i samim tim što bi imali neki prostor gde bi delili informacije i razmenjivali znanja, mislim da bi ljudi mnogo više ušli u tu priču. Mislim da je jako bitna, a da zbog nedostatka komunikacije se toliko i ne realizuju te neke ideje vezane za cirkularnu ekonomiju.